Ćao svima ljudi, dobrodošli u novi klip. U današnjem klipu testiramo Q7 Audi. Inače ljudi, ja znači, nisam uopšte mogu da pretpostavim da je on to godište koje jeste. Ja sam mislio da je on 2011-2012 godište po taj izgled koji ima. Inače auto je 2006 godište, brate. Košta negde sad oko 15-16.000 evra. Ono, nije ni jeftino, nije ni skup, brate, za ovakav izgled, znate kako ide, sad će vidite kako ide, tek to nije normalno. 3000 kubika je, dizel, 232 konja, brate. Bez čipa, znači nema čipa, uopšte nema ništa, ali mogo bi se izvuče garantujemo 300 konja, brate, na ovaj motor, mislim da bi do 300 konja mogo da ide. Ali s 230 konja, znate kako ide, pa to nije normalno. A kakvu opremu ima? Ima, može da se podiže, da se spušta, znači svu opremu, full opremu ima, ne znam ja šta sve tačno ima. Mnogo zemanci ima, nisam mogo sve da popamtim. Ali dobro, pogledajte ljudi koliko je to gume, brate, ovo su i u 20-ice ili su, nemam pojma. Ne, be, 18-ice. Iste ko moje na Peugeot, deluju mi, brate, veći. Nema veze. Zatamljena stakla, sve ofo, ljudi, pogledajte šta je. Pogledajte unutra, ajde vidimo unutra šta ima. Automatike, brate, što ja to najviše volim. Ali mislim da nema manuelni ovakvi. Koža sve u full. Gledajte kako izgleda, brate, uff. Ljudi, gepek sigurno ima veliki, ovdje od uveće vidite kako izgleda. Pogledajte, ovdje ima, znači, glavno 7 sedišta ima auto. Ovdje se ja malo prevozio na ovo, još jedno sedište imam pozadi. Koža sve mnogo lepo izgleda unutra, mračno, brate, dobro je za neke stvari. Baš je full čedo, imamo suzačko sedište, pogledajte vi to. Baš mnogo visoko je, evo te, gledaj koliko visoko, koliko uća, vidite. E, ajde ljudi, ne mogu više da se zamračujemo ovdje, ja da čekam da vidimo kako to ide. Prvo ću da vam pokažem što sam zabravio na džomli na auto, da vam pokažem na onaj BMW kako se čuje on kad krene od, kako kreće kad se snima od napolje, brate, pošto nismo to snimili. Lagano u vožnju smo krenuli. E sad kad ono gazimo ovdje, odavde, na ovih prvih 100 metra ovdje da vidite šta se dešava i kako se to čuje. Sad ćemo da krenemo. Ajde ljudi, vam pokažem kako se pali. Znači automatik, kočnica, gas, nema ništa drugo. Mora budu parking, ima sve ono isto kao i onaj. Znači ima parking, ima rekverc, neutral, drive, sport i tako to. Mislim da čak ima i automatik ovdje. To je ovaj manuelni menjač, ali nisam siguran. Znači ono, dobro, sad je ugašen pa mislim da sad ne može da se izbaci iz parking i to nebitno. Ovo je znači za klimu sve, CD player, a ovdje se podešava muzika i ova navigacija i tako to. Ali ima još jednu mogućnost, to sam rekao malo pre, može da se podigne, sad ćemo da pokušamo da ga podignemo, znači sad ću da ga upalim. Sad ću da ga upalim i onda ćemo da ga podignemo, brate. Znači, nenormalna stvar. Evo ga ovdje na kar, ajmo na lift. Sad da li se diže, nemam pojma. Trebalo bi da se diže. Evo ljudi, to je to koliko se digao, nemam pojma, ali ajde sad ćemo da ga vratimo na automatik, tu je najbolje kad stoji. Sad će vratno se spusti, to je sredina ono kao, da, nebitno. Evo, sad se ne čuje ništa, znači spustio je se i to je to. Ništa ljudi, krećemo u akciju. Idemo na, ćemo odmah na sport, ništa odmah na sport ajmo. E, da vidimo kako auto kreće. Ajmo prvo u rekverc, malo. E, idemo u sport. Ljudi, je ludnica. Kako je krenuo, to stvarno nije normalno, znači koja snaga nenormalna. Ništa, krećemo sad u jednu malu test vožnju par kilometra da vidimo kako se onda se ponaša ovako po krivini i sve to da vam ja kažem tačno detaljno, sve. Ljudi, vidjeli ste kako auto kreće kad se nabije onako start, u startu, znači u sportsku vožnju je kida, brate, kida. E sad, znači bukvalno u parkinge, krećemo sad u test vožnju laganu, normalnu vožnju, daje se kontakt, aktivira se na sve strane, se čuje nešto, nemam pojma šta, dobro, vi ne čujete i krećemo da palimo. Evo, upalili smo ga.
Nabio je odmah 1500 obrtaja, brate, kao benzinci što rade, nemam pojma što. Znači, pogledajte ljudi unutra kako izgleda, znači, stvarno je vrh. Mnogo je kulturno odrađen. Fina i cena. Fina i registracija. Ljudi, da potroši vam nisam rekao. 15 do 16 litra troši. 15 do 16 litra, ali ide, brate, kao metak. Ništa, krećemo lagano u vožnju, znači idemo u driving i krećemo lagano. Bukvalno, samo pustiš kočnicu i on kreće, brate. Pojas da vežem, to sam zavrujio, ali dobro, još nismo nikad nuli, bukvalno, evo. To je to, idemo u lagano vožnju. Znači, menja na 1700 obrtaja, brate. Cima. Ima digitalni brzinomer. Koliko mi nezgodno sam ne tera prebacujem brzine, brate, majke mi nisam navikao, jevat. Quattro je, znači 4x4. To je za ukrivinu mnogo dobro. Mnogo brže može se voziti po krivine, nema šanse proklizava jer izvlači iz krivine opasno. Ček, malo mi tmurno vreme za naočare. Če da vidimo da ga nagazim, ali u običnu vožnju. Evo ga, znači, iako je, jebote, kod da se vozim u avion, majke mi mnogo visoko, bre, kod leje, kako čudna stvar, mnogo se razlikuje od džomlim BMW, bret, mnogo. Bukvalno sad kad sam dobio pun gas, terao je do 4000 obrtaja, sad, a to je običan driving, znači nije u sportsku vožnju. Če da stanem da ga prebacim u sportsku, vidim koja je razlika, bret. Da ga stavim u sport, sad šta je razlika, ne znam. Evo ga ljudi, idemo 6 km na sat, e sad u sportsku vožnju i sad radimo pun gas odjedno. Pogledajte brzinomer ljudi. Znači ja ne verujem kako se čuje, brate, ovo, pa to nije normalno, to je bolesno, brate, lele, meni, ja se preznovim odmah majke mi, znači nije mi dobro, koliko je ovo dobro. Nije mi dobro meni, koliko je ovo dobro, brate, lej, čekaj da ćemo da negde se obrćemo. Znači, ovo stvarno ludnica, majke mi, gdje da nađem 15 soma, ej. Daj me neki sponsor, nek se javi me nešto da napravimo, opa. Evo, na stotku, brate, laganica. Kao tank ide, kao tank. Evo ljudi, naravnica, sad ćemo da snimamo put kako auto ide, kako ubrzava i to. Bukvalno sad ćemo da pokušamo da se okrenemo na sred put, brate, da vidimo da li je lakše, da li brže možemo da se okrenemo nego kad se okrećem sa manualnim, brate, pošto manualnim je napred, nazad, i ovdje bukvalno treba napred, nazad, samo klik, driving i rikverc, brate, sad ćemo. Znači, fino je. E, sad ćemo se okrenemo ovdje, da vidimo da li je lakše. Znači, pun levi u driving, sam ide. Stavimo rikverc. Dobar, opet driving. Mamilina je. Fora što on izbrdo neće krenu u rikverc, nego sam daje ga, sam kreće, brate, da održava. I sad ćemo ovdje malo da ga nagazimo. Evo ljudi, pun gas. Kako ubrzava, brate, evo nas opet na stotku. Ali krivina pa moramo da usporimo ovdje. Ali, brate, sve u svemu je zlo. Ljudi, evo sad smo da otpunimo test. Sad u jedno veliko brdo penjemo se prema naše selo. Jedno veliko brdo, evo je krivina, pa veliko brdo da vidimo, kako će onda ubrzava uz brdo, da li ubrzava isto kao i na ravnicu ili ne. Evo ga brdo, pogledajte, to je to, i sad idemo na pun gas. Ljudi, da li se meni čini, jer oni još jače vuče, brate. Još jače vuče uz brdo, malo mu je sila, brate. Ljudi, to bi bilo to. Za ovaj test mislim da sam sve pokazao što... Što ovaj auto može, mislim, što može na put, brate, ja ne mogu da sad vam pokažem šta on može
van puta i off-road i tako to, ali uglavnom, koji mnogo je udoban, brate, stvarno je udoban, veliki je mnogo. Je bio samo registracija malo velika i malo velika potrošnja ljudi, 16 litra, ej, mnogo je, brate, nije normalno ovo. Ništa ljudi, to je bilo to. Hvala što ste gledali i vidimo se u novom klipu. Ćao.